Dobrodošli u novu epizodu podcasta Uskoro otvaranje. Danas je sa nama bila Sara Jo. Moje ime je Bogdan Đaković, ovo je Stefan Amer. Sa Sarom smo pričali o njenim nastupima, novom albumu, saradnje sa raznoraznim ljudima na sceni. Mimi, Cobi, svi od... Tako da gledajte, uživajte. Peace. Vidimo se. Ti si dosta lojalna Adidasu kao brendu. Jel si to nešto kao ti izabrala ili su oni tebe izabrali? Svima sam lojalna, Bogdane, pa i Adidasu. Oni su mene izabrali, ali zapravo sam ja, pre nego što su oni mene, ja sam njih. Ceo život sam mnogo volela Adidas, trenirala sam dugo ples i mislim da je Adidas baš onako, pogotovo neko vreme bio glavni što se tiče plesne scene. I neke 2013. ili 2014. su me prvi put pozvali da krenemo da sarađujemo. Da, i sada evo skoro 10 godina radimo. Jel Adidas, izvini, on je jedini bio tad u to vreme koji je sponzorisao zapravo ljudi, je li tako? Pa čini mi se da. I generalno... I za spotovi u cijeloj toj muzičkoj kulturi. Pričamo o našoj sceni. Pa mislim o našoj. Da. Tada je tek krenulo da se zahuktava sve sa društvenim mrežama. Pamtim da sam svoj prvi posao možda dobila 2013. To su bili oni Biu parfemčići. Šta ti je život? Tad sam reklamirala Biu parfemčiće za decu. A znam, u spotu. Pre par dana... U spotovima je bilo svuda, da. A pre par dana su me zvali da reklamiram anti-age kremu. Oh shit. So yeah. Koliko je prošlo? 11 godina je prošlo i ovakve neke situacije mi pomognu da se brže suočim sa realnošću. Dobro, pazi, čim su te zvali da reklamiraš, znači da imaš savršeno i da si dobro kao, ovako će da izgleda tako kao koristiš. Ili da dokažu kako dobro radi. Da. Dobro, dugo si ti na sceni, ti si malte ne veteran, mislim, ti si kao... OG već. Da, OG, u tom nekom pop svetu, jel da? R&B pop, jel da? R&B pop izvođač. Jeste. Pa tad kad nisam bila svesna zapravo koliko je taj prvi glas bio važan u tom trenutku kada se to sve dešavalo, tek sada iz ove neke perspektive shvatam da je to možda bila neka prekretnica zapravo za mlađu generaciju. Stvarno nije bilo puno mladih izvođača i predugo su jedni te isti ljudi radili i to na jedan te isti način. Upravo, dakle, znalo se ko nastupa na trgu, znalo se ko nastupa po klubovima. Znalo se ko piše tekstove, ko radi muziku i ko uzima pare, ko ne uzima pare. Ko je skup, ko nije skup. I onda, na primjer, kada pričamo o klubovima, postojali su blokovi. Znači ti ako nemaš 2-3 bloka ti ne možeš da radiš. Ako ne balansiraš tipa jedan blok zabavno pa onda 2 bloka makar narodnjaka ti ne možeš da radiš. I onda taj bukvalno haos nakon prvog glasa Srbije gde mi krećemo da radimo, niti imamo naše pesme, niti znamo kako šta funkcioniše i onda ljudi naravno zovu, zaista je bio gledan show, ljudi hoće da dođu na nastupe i to su organizovali i trgove i klubove i svašta nešto, a ti nemaš repertoar. Tako da je taj početak bio onako malo zbrda zdola i definitivno da su, čini mi se, mlađi izvođači bili više pogubljeni nego mlađi izvođači danas. Jer čini mi se da je sada sve mnogo više dostupno u smislu da lakše saznaš koja produkcija šta radi, koliko šta otprilike košta, kako to funkcioniše. Ako praviš ovakvu muziku, ok, idemo. Jeste, znaš, ideš tamo, imaš veću šansu da budeš samostalniji, tada si uglavnom, ako želiš da se baviš ovim poslom, bio rob nečiji. I ja sam bila rob neko vreme prve srpske televizije. Oni mi zaista jesu dali mnogo toga i verovatno moj put... Da, kako to ide kad potpišeš ugovor, kad pobediš, u nekom trenutku, naravno da ne potpisuješ čim to krene, nego čekaju pravi trenutak kada stvar postaje onako ozbiljnija, onda ti naravno ponude ugovor. Neki ljudi čak ne žele da potpišu i prosto izađu iz priče. Bilo je i takvih primjera. Ja sam onako hrabro na rizik. Tad sam još uvijek bila student 2. godine fakulteta i kao
što ne bih probala, ma šta, kao ne znam koliko je bilo, ne mogu se setim da li je bilo 3 ili 5 godina, bože, da li ja smem uopšte ove stvari da pričam, ali kao, valjda prošlo je, kao, lagan. da. A i prva više, jel postoji prva i dalje? Da, nego smo svi mi pomalo istrumirani sa tim ugovorima, bilo je raznih nekih primjera i priča i skoro se svašta nešto izdešavalo pa zbog toga. Tako da, vrlo jedan zanimljiv početak. Ja sam bila kao pala s Marsa, kao s jedne strane želim da radim, željna sam tog kreativnog procesa, da snimam pesme, da snimam spotove, a nemaš pojma ništa, ne znaš kome da se obratiš, ne znaš koliko šta košta. Naravno da veliki procenat ide produkcijskoj kući i ti onda kada saznaš troškove kao tebi do tada bila najveća briga da li ćeš da isplatiš godinu na fakultetu, a sada si ušao bukvalno u ozbiljan biznis. A da toga, makar ja u tom trenutku nisam bila uopšte svesna, baš zbog toga mislim da je meni trebalo dugo da se snađem, da se malo ubrzam po pitanju izbacivanja pesama, dosta sam sve to gurala sama i samim tim zbog toga sam godinama izbacivala 1 ili 2 puta godišnje singlove. A ti si odmah posle toga isto u grupu neku upala, su to isto pod tim ugovorom bilo i ta grupa ili pa je to iznenadili nešto... su nas, čini mi se pred finale. Kao ono dok se nešto... Da. Čini mi se da kada... Da li je to bilo finale ili pre finala, pozvali su Nevenu, Mirnu i mene, bile smo finalistkinje Prvog glasa Srbije, na sastanak i rekli su nam da planiraju da oforme grupu sa nas 3, da ćemo se zvati Moje 3. I da planiraju da nas... Savršeno ime, baš originalno. Savršeno. Mada i dan danas mim, vrlo često ljudi nazivaju neke grupe Moje 3 ili Moje 2 i tako dalje, tako da mislim da smo obeležila definitivno scenu na ovaj ili na onaj način. I rekli su nam da planiraju da nas prijave za Beoviziju. I mi, naravno, ni da smo nešto mogli da se pitamo, mislim, jeste to sve wow. Naravno, samo što nijedna od nas 3 nije planirala da bude u grupi. Tako da su tu krenule pripreme, ako ništa drugo... A izvini, mogu samo da te pitam, kako je u tom trenutku bilo ili? Mislim, ili grupa ili... Ne, pa nisu uopšte, nije bilo kao alternative. Mi sada smo već pod ugovorom, prosto našu muzičku priču u tom trenutku oni vode. I samo nam je rečeno, obaveštene smo. A jel ste vi tad... To jest, jel si ti imala neki solo plan, neku muziku koju si možda razmišljala da izbaciš? Ja sam pre Prvog glasa Srbije imala izbačenu već jednu baladu Zauvek, koju sam zapravo osvojila na jednom drugom takmičenju koje je organizovao časopis Story. I imala sam još i više sreće nego pameti. Mislim, prijavila sam se, bilo je stvarno raznoraznih nekih takmičenja, mogu reći i prevara, a ja sam imala tu sreću da i na taj prvi, to Story takmičenje za koje zapravo ne znaju mnogi, da bude strava ekipa, ono tipa Jelena Tomašević, Aleksandra Radović, Aleksandar Milutinović koja mi je posle i pisala pesmu Zauvek. Tako da sam kao probila led u tom nekom stvaralačkom smislu, ali naravno ja sam sad već razmišljala šta dalje, kako i tako dalje. Definitivno da nisam imala u planu da budem u grupi, ali mi je bilo jasno da će to biti kratkoročan plan i da su vrlo mudro odigrali, jer u tom trenutku glasačko telo koje je postojalo za nas 3 je bilo strašno. Znači, taj show je stvarno bio toliko gledan i u nekom trenutku su nas uputili otprilike koliko je glasova stizalo i znam da je meni bilo kao... To prvi neki bio show tako sa pevanjem, ali tako, kod nas? Pa mislim, bilo je Zvezda Granda i to. Ne Zvezda Granda, nego ovako da nije kao Zvezda Granda. Bilo je gledano, čekaj, kako se zvalo... Operacija Trijumf. A to je bilo posle? To je bilo pre toga. Par godina pre toga je bila Operacija Trijumf. Mislim da je posle nas bio X Faktor koji je takođe bio gledan, ali mislim da je Prvi glas držao taj neki, ne znam kako da kažem, lestvicu neku lestvicu, da, što se tiče tih programa. Tako da bilo je veselo i sada kada se vratim u to vreme, ja sam bukvalno za godinu dana doživela Prvi glas, Beoviziju, zatim Euroviziju u Malmeu i onda Tvoje lice zvuči poznato.
Da, I onda to si kao... ti baš voliš I onda te kao, zašto idem kod televizijske. psihoterapeuta? Tad je sve krenulo. Da. Tad si mlad pa ne razmišljaš puno kao ja sve mogu. Pritom živjela sam neko vreme stvarno život Hane Montane, jer tipa uveče imam nastup u Crnoj Gori, onda imam ujutro onaj pekarski let, vratim se i idem kao 16-icom do fakulteta. Tako da ima svakakvih priča. Prepoznavali ljudi na fakultetu, kapiram da jesu. Pa krenulo je tada, da, ali tada sam još uvijek imala svoju generaciju i bilo mi je mnogo prijatnije. Moje studiranje se naravno odužilo pošto je jako bilo teško sve ukombinovati. Uspevala sam tih prvih nekoliko godina, onda je naravno prosto bilo je milion projekata koji su me usporili i tako dalje. I u nekom trenutku više nisam imala nikog iz svoje generacije. I tu je bilo onda neprijatno, jer kao uđeš na taj fakultet, čekaš ispred amfiteatra da uđeš da radiš pismeni i ljudi gledaju kao Ali tad nije bilo toliko selfies i tada. Pa slabo. Mislim, bilo je, ali... Bile su mnogo loše kamere, tako. Nisam baš toliko mator. Ne, nego prednja kamera je bukvalno bila krš do pre 3 godine faza. Dobro, da. Možda ne 3, ali 5. Bilo je svakakvih situacija. Sećam se, jedna je bizarna situacija, pošto na mom filološkom fakultetu maltene da svaki sprat ima svoju katedru. Ja sam bila italijanistika, to jest i dalje sam. Ostalo mi još par ispita. Mislim, ako se dobro sećam, pošto davno nisam kročila, mislim da je bio 3. sprat i ispred neke učionice je neko izgledalo kao šestero. Mislim, malo i krip, kao slatko, a malo i kripi. Je napisao Sarajevo. I sad nadam se iz ljubavi. Mada sam u nekom trenutku pomislila, nadam se da nije neko pomislio da sam ja to uradila. Kao čisto da obeležim pritvor. Ko Despić, piše Despić po sobi. Da, to bi već bilo. U to vreme, znači, vas 3 ste nastupale zajedno. Kakva je bila dinamika na nastupima? Čekaj, ste vi uopšte nastupale zajedno? Ili je samo bilo to Beovizija, Eurovizija i Ćao zdravo? Pa neko vreme, da. Mislim da su nas prodavali zajedno. A opet, logično je, jer stvarno, pogotovo to finale, bilo strašno puno gledano i onda tako pokriju prosto sve ciljne grupe, da kažem. I bilo je, mislim, jako zanimljivo i nerealno. Pamtim prvi nastup koji se desio je bio u Podgorici. Mi nismo bile tu samo nas 3, nego svi finalisti, ne znam koliko nas je bilo, 6, 7, tako nešto. I bilo je u tržnom centru i tolika je bila gužva i navala ljudi, pogotovo dece koji su naravno bili najvatreniji gledaoci Prvog glasa Srbije, da su izvlačili, mislim i dalje mi zvuči nerealno, onesvešćenu decu. I ja onako razmišljam, stojim sa strane kao, wow, ovo sam gledala samo po dokumentarcima kao za Michael Jackson, ali stvarno je tada bila opšta histerija. Mislim da čovek ne može da doživi 2 put tu neku početničku euforiju i ludnicu, opštu ludnicu. Tako da je stvarno bilo raznih situacija. Vi tada ste htele, jel ste kao mogli da štancujete muziku zajedno? Pa ne, ili je bilo samo isključivo što oni vama daju? Koliko vi imate uopšte pesama zajedno? Jednu, ali vrednu. Ljubav je svuda. A jel imate vi sad nešto te pesme, mislim? Ili je to... Ne. Nemate... Ne. Dobro, nemamo ništa od toga. Sve je bilo toliko haotično da se nije ni razmišljalo kao da li ćemo još nešto. Desila se ta pesma Ljubav je svuda. Najlepša stvar u vezi sa tim projektom je definitivno to što sam imala prilike da radim sa Marinom Tucaković. To mi je kao wow moment i mnogo mi je žao što nisam imala prilike još koji put da radim sa njom, toliko genijalan pristup i imale smo tremu i bila nam je frka, mislim da nam je to možda nije prvi, ali kao drugi susret sa studijom, pravim producentima i tako dalje, a ona je bila ta koja nas je opustila, koja nas je zasmejavala, stvarno jedan veliki čovek.
I ništa, nakon te pesme nekako su se same stvari odvijale. Mirna kao pobednica trebalo da dobije neke pesme, to se nešto malo odužilo, a Neveni i meni je, mislim, već bilo jasno da treba to same i onda smo krenule polagano. Iako ste bili dalje kao pod nekim ugovorom kao grupa ili šta? Da, mislim, oni se zapravo nisu toliko mešali u naš kreativni rad. Ja sam bila ta koja sam odabrala svoju ekipu i u tom smislu mi je bilo super, samo što je bilo strašno ograničavajuće. Mislim, sada ne bih baš u detalji što se tiče procenata, ali kao većinski deo zarade je išao njima i onda je bilo snalaženje. Mislim, kupovina pesama i snimanje spotova je stvarno čekaj, znači ti sve finansiraš ti, a zaradu... Da. Baš hardcore. Bilo je jako teško i onda mi je bilo i teško što često se pričalo o tome koliko sporo izbacujem stvari, a između ostalog je to bio jedan od razloga. A sad, to jest posle toga si onda solo radila, kako si izbacivala posle nešto u IDJ, je li tako? Da, onda nešto Basivity. Pa znam da džabe sve priče sada kada budem rekla da je moj glas IDJ Videos. To ima bolji efekat nego bilo koji moj single. Shut up! Znam da bukvalno džaba, svi uspesi, pesmi i to, ali ljudi kad čuju da je moj glas... Reci opet, molim. IDJ Videos. Da, to sam ja. Wow. Sad kao ova priča dobija jednu ozbiljnu notu. Da. Realno. Druga dimenzija. Skroz. Da, upoznala sam ekipu iz IDJ Videosa, Andreja i u trenutku sam zabala i Đorđe. Oni su baš ispali veliki carevi i mnogo su mi pomogli na početku, jer naravno da taj moj deo zarade nije mogao da pokrije baš sve troškove i onda smo se mi nekako snalazili, ali oni su baš imali veliku želju u tom trenutku da pomognu mlađim izvođačima, između ostalog i Marku Mandiću. Tako da, eto, veliko hvala i njima što su me podržali u tom trenutku, jer zaista jeste bilo teško. Dobro, i kad si završila taj ugovor, ostala si neko vreme tamo ili kako? Kad prelaziš u Basivity? Pa ja sam pokušala da što duže budem samostalna, suštinski sam i sad dosta samostalna, ali bilo mi je jasno da u trenutku kad budem radila album da ću ga definitivno raditi u Basivity i da želim da oni budu moja produkcijska kuća. Mislim da je naš prvi projekat bio 2017. Nemam vremena za to. ne znam publiko, što vi kažete da sam pogrešila. A ne, izvinjavam se. Ja se izvinjavam. Kao možda sam posvesno pokušala da ne pričam o ovome. Ali moj prvi susret sa Basivity je zapravo bio, sad da je tu Relja Milanković, rekao bi, a jeste sad kad si bila u pelenama, ali stvarno sam bila nešto strašno mlada. Moj tadašnji dečko, ne znam koja godina, neću ni pokušati da se setim, je imao brata u Nišu, koji je bio zapravo MCN. Da, pa znam tu pesmu. Na krovu sveta, daj ti mala, trši malo odrepa jer album ide ko Alva, da. Prava srednjoškolska pesma. Ma, slušaj, znači dan danas ta pesma kad se pusti ljudima džabe bez sna, nemam vremena za to, MCN i Sara i ovo su obeležili definitivno tu generaciju. I ništa, on me pozvao, zapravo čuje na slavi bukvalno da pevam kod tadašnjeg momka i kao ajde da mi baciš prateće vokale, ja kao ajde, ja ulazim u studio, mislim krem de la krem ljudi, kao sedi tu Cobi, Rasta, Rexona, ja kao ali se naravno pravim jako cool, kao kada pevamo te prateće. Međutim, toliko smo se zgotivili, moram priznati, pogotovo Cobi i ja, Rexona je bio i dalje tvrd, mislim i tad i danas, da smo završili sa ne znam koliko refrena. Sam rekao nešto pogledno. Verovatno je bio pozvano That's what she said. Da, ali znate u kom smislu.
I naravno da će ovo biti najava, jel da? Joj, katastrofa. Srećom pa imam mnogo pudera, pa se neće vidjeti koliko sam crvena u ovom trenutku, bukvalno kao moja trenerka. Da, Cobi i ja smo se skontali i od pratećih vokala smo došli do ne znam koliko zapravo dueta i to je zapravo moj prvi susret sa Basivitijem i zato sam ja sve vreme bila u fazonu, ok, snimila sam posle prvog glasa par nekih balada sa Aleksandrom Milutinović, ja sam imala već prilike da sarađujem i sa njom do tada, ali prva prekretnica 2017. nemam vremena za to, mislim da je ta pesma probudila kod ljudi moment, aha, ova klinkica ima nešto da kaže. Nije baš toliko anemična i isprazna priča. Pa bilo je prilično fresh tad kad je to izašlo. Jeste, da. Kao navikli smo na tu kao, kad su žene, devojke, u pitanju, da je ta neka tadašnja zabavna mu. Jes, kao pop, vrlo kao ti si me ranio. Da, taj kao naš neki, nije ni onaj pop, nego taj uglavnom neki je, jeste, postoje onako recept, a to je bilo kao, Ljud Dečkić style. Neki ljudi iz Basivitija su me tako okarakterisali, kao da zvučim kao Ljud Dečkić. I da, od tada smo zapravo krenuli da sarađujemo. Upoznala sam i Keja umeđu vremenu. Da, s njim ti dosta radim. Možda i najviše s njim, jel tako? Mislim da da. Zapravo Cobi i on, i Luksoni, u nekom trenutku i Bojana Vuntorišević. Baš strava mlada ekipa iz Basivitija. Cool. Ovaj novi album sad, što si izbacila, koliko si ti pesama radila, to je koliko ti učestvuješ u stvaranju, melodiju, pisanju, ne znam. Da pitaš ljudi iz studija, verovatno bi rekli previše. Mislim, ja još uvek nisam uspela da se opustim i prepustim pisanju. Mislim da sam dobra kada su u pitanju melodije, improvizacija i tako dalje. Kada me gurnu u gluvu sobu da pevam nešto. Međutim, i dalje imam tu neku stegu kada je u pitanju tekst i uvek volim da je tu neko. Tako da, ne znam, uglavnom su sve pesme kada su se radile, bila sam tu ja. Par njih su možda bile maltene već gotove, na primjer, neka predivna ekipa mlada iz, čini mi se, Niša, ili Novog Sada, su nam poslali pesmu Zrne, baladu koja je bila maltene gotova. Imam osjećaj da su maltene birali devojku koja je pevala, da ima sličan glas meni, da bi vizualizovali što bolje. Tako se uglavnom i radi u inostranstvu. Da, ali znam da, na primjer, tu pesmu maltene, u stvari aranžman smo malo promenili, ali eto, jedino oko te pesme, inače Divlju smo radili Kej i ja, u nekom trenutku došao Cobi, da, to je interesantno. Mislim, imam za svaku pesmu svakakve anegdote, ali znam da je prva verzija Divlje bila zapravo Divljina. I imam taj neki demo na telefonu, nešto divljina, agresija i brzina, i onda je ušetao od Cobi, koji su brate, kakva divljina, mora nešto bre, nešto ličnije, nešto, kao divlja, kao ti si divlja. I kao mi, ok. I onda kao uzimamo da menjamo totalno kontekst pesme i otprilike svaki proces Cobi je znači prosto taj njegov uvek on dođe. Sosić. Uvek on dođe i baci bukvalno magiju. Mislim da je to najveći, da je Cobi zapravo onaj paketić najbitniji koji dobiješ sa saradnjom u Basivitiju. Jer Cobi, realno kad mu, mislim, ne moraš ti da budeš u Basivitiju da bi radio s Cobijem, ali kad si tamo non stop u studiju i on je tu i kad nije uključen, on ti da neku nešto. Da, neverovatan čovjek. Stvarno ga volim, obožavam, poštujem, nerealan umetnik. Mislim da ljudi mislim da zaista zapravo vlada veliko poštovanje kada se priča o Cobiju, ali da neki ljudi dalje imaju predrasude, a on je bukvalno genije. Dobro, malo je teško isto za ženskog artista da ne upadne u taj neki turbo folk ili taj neki pevački deo. Kako se ti nosiš sa time da je, recimo, kapiram da ne nastupaš sad nešto previše po Švajcarskoj, lupom po dijaspori, možda nemaš američku turneju, australijsku turneju, nemam pojma, je li imaš uopšte viziju da ideš ka tome,
da kako da možda tvoj žanr malo više popularizuješ, jer si trenutno, rekao bih, možda jedina kao pop zvezda kod nas. Pa ne bih generalizovala, nije samo da su u pitanju žene. Mislim da je svima na sceni vrlo teško da ne koketiraju sa tim žanrom, jer uglavnom on se dosta dobro prodaje, ali uvijek volim da naglasim, vrlo često u intervjuima ne volim što mediji, kad god ja gostujem, pokušavaju da omalovaže drugi žanar i da misle da je možda moj neuspeh prouzrokovan nečijem uspehom. Kao zato što neko iz tog drugog žanra brilira, ja ne mogu da zablistam. Ne, mislim da postoji prostor bukvalno za apsolutno sve izvođače, za sve žanrove, pogotovo danas. Samo prosto neke stvari su trenutno više popularne, neke nisu i to je skroz okej. Prosto zavisi šta je tvoj cilj. Ja trenutno nije kao da imam dete ili decu kod kuće pa da ja moram da radim i moram da zaradim ne znam koliko, nego prosto i dalje imam taj luksuz da stvarno biram. I ne želim da opravdavam svakako to što možda moja priča i dalje možda nije za šire mase. Možda će biti jednog dana. Dešavalo se milion puta na muzičkoj sceni da nešto postane najpopularniji stil, žanar ili ne znam ni ja šta god. Mislim da je najvažnija istrajnost. Na tome radim. Naravno da je bilo teško i da je bilo mnogo uspona i padova i da je potrebno mnogo više hrabrosti nego što se misli. I možda je bila moja greška što ja sve vreme imam taj neki pristup. Pre par dana sam srela Ivana Ivanovića na ulici i kaže on meni u njegovom maniru, kažem, ćao Ivane, kako si? On kaže, jebote, si ti stalno nasmejana. Jel ti imaš neki problem nekad u životu? Ja ne mogu da verujem, ja tebe nikad nisam video da nisi nasmejana. I iz tako neke glupe situacije se ja zamislim kao takva sam po prirodi i možda sam i tako naučena da kao ne želim da opterećujem, da uvek želim da zračim, da udovoljim svima i tako dalje. I to je možda, kao donelo mi je mnogo toga dobrog, ali možda sam i napravila kontraefekat da ljudi misle da ja sa lakoćom baš sve radim i da je sve uvek strava. Savršeno kao kod tebe. Da. A zapravo je potrebno mnogo više hrabrosti, da ne kažem, za ovakav neki put nego što bi ljudi mislili, jer kao... Pa jeste poprilično, mislim da ti da ostaneš kao, mislim real je glupo, ali realno da ostaneš real svom nekom izboru, žanru, muzici, sve to, a znaš kad bi malo samo skrenuo s tog puta i radio nešto što nije baš po tebi, da bi možda zarađivo više. Da ti ako bi sad krenulo da radiš, ne znam, folk ili nešto, bi to bio totalan fail. Mislim, ne kao zašto nemaš sposobnosti. Nisam sigurna, mislim, zavisi kako. Ne znam ako bi primili. Mislim, ne znam, nekako mi... Jel si imala repere, brate, da ti uleću na neke pesme, da ti ulećeš kod nekih repera, nešto i to? Da, kako nemaš fit sa nekim reperima, sve. Osim MCN-om. Kao pa možda me obeleži MCN. Čekaj, sad razmišljam da li... Mislim, imaš sa Mimi si krenula. Imam sa Mimi. Znam da treba da na albumu nečijem bude nešto, ali neću ja ništa da kažem. Kako ti već znaš to? Da, sve vreme razmišljam o tome kao nije bilo, ali će biti. Ali sad ne znam kako si napravio poveznicu. Misliš da bi reperi meni pomogli u koketiranju nekog... Pa ne znam, nekako u svetu pop zvezde, ne znam, pogledaš Katy Perry, vamo tamo kad je taj trap nekako postao mainstream ili to, da su oni malo koristili to. Da, nisam dobro razumela da smo pričali. A ti se lakše povezuješ. Ja, na primjer, imaš lupam sad Vojaži, Teo Teirović, logičnije mi je da imaš nekog repera, mislim, da imaš Vojaži Sarujo. Na primjer. Mislim, ne kažem ništa loše od te, naravno, nego samo... Da, pa dobro. Kao ste prirodni. Ali mislim da ljudi ponekad i vole baš kontru.
Da. Znaš, Pa mislim kod nas, baš ma svugde, mislim, samo što mislim da mi svetsku scenu ne doživljavamo tako kao našu, ali ja mislim da je ljudima najinteresantnije kada se desi neki spoj koji je potpuno neočekivan. Da, tako da ko zna, ovde je publika vrlo zanimljiva večeras. Jer su mnogo. Nešto su mnogo. Da, skloni se ti tamo. Jer mi to imamo neke ponude. Pa ne znam šta bih rekla. Znači, zanimljivo ti je generalno da radiš sa reperima. Ja sam otvorena za sve. Meni je samo važno da ja osetim da je to, da mogu to da iznesem, da mi prosto prija između ostalog i kreativan proces, energija, to mi je jako važno, jer mislim da se zapravo, možda se neke saradnje i nisu završile, zato što u trenutku kada ti uđeš u studio prosto drugačije, znaš, kada neko kada nekog ovako slušaš, pratiš i tako dalje, drugo je kada ga upoznaš, sedneš i još radiš sa njim. Tako da skroz sam otvorena za sve i što se tiče stilova i žanrova, nego jednostavno iako bi ljudi pomislili, vrlo često zapravo ljudi ulaze s predrasudama u tu priču kada je u pitanju muzika. Očekuje se da ovakav neki izvođač ima taj moment kao ja sam previše poš za drugi izvođač ili za druge žanrove, a apsolutno nije tako. Misliš da ljudi imaju kao, ma gde ću njocem, neće ona? Pa ne, nego i mislim da prvenstveno publika tako doživljava te izvođače i znam da su kao ljudi šokirani, tipa kad odem, ne znam, na nastup Aleksandre Prijović ili Teta Irović, kao šta će ona tamo, a na primer Aleksandra Prijović i ja se znamo mnogo godina, imamo neke zajedničke prijatelje, ja iskreno podržavam i volim tu devojku, ali da, postoji ta neka, ne znam, legenda bukvalno koja, gde važi da se neki žanrovi ne podnose. Zapravo ja mislim da najviše prijateljstava ima kada su u pitanju različiti zato što nije žanrovi. Da, pa vrlo često, da. Mislim da dobro, ima i dosta ljudi koji pevaju jedan žanr, a zapravo privatno slušaju sasvim drugi žanr i da. Pa to mi možda skoro su kao drugačiji. Da, to mi možda najmanje jasna pojava, da kažem. Ne znam. Jer dosta pevačica ovde, mislim, koje su na nastupima kao pevaju narodnjaki, kao jebi ga, jer kao da ne pevamo to, ne znam šta pevaš ti? Isključivo svoju muziku ili ubaciš nešto? Pevam svoje i imamo neke kao mashupove, remikse, uglavnom stranih hitova, naravno da tu povremeno i naše pesme provučemo, između ostalog neki izvođači iz Basivitija, mislim i ne samo iz Basivitija, ali nešto što mi se dopadno, onda mi napravimo neku foru, pošto glavni akcenat na mojim nastupima je definitivno taj scenski nastup. Uvek idem sa plesačicama i pred svaku sezonu napravimo repertoar koji je potpuno drugačiji od prethodnog, imamo neki intro, neki outro, sve vrlo onako, kako da kažem, scenski ispraćeno, dramatično. Pa prava pop zvezda. R&B pop. Beyoncé. Dobro, ti si više, koliko sam skapirao, u Britney. Fan, tako? Pa mislim i Beyoncé, ali Britney je moja najveća, bukvalno kada biste znali koji mi je mail i dalje aktivan. Ne znam da li biste me zvali ovde, ali da, ona je bila... Volimo i mi Britney, brate. Jel da? Ma naravno, pa Britney je uži. Jeste. To duše, koji je njoj kureca, šta se dešava? Joj. S onim noževima, ona je baš bila starta. Hi guys, I just wanted to let you know that I'm fine. You are not fine, honey. Da. Hi guys, today... I sve, da. Ja je trenutno ne pratim, jer mi je jako teško, mislim sad šala na stranu, kao ispevamo situaciju koju uopšte nije smešna, nego je nekako bizarno. Jer kao ta žena je bila, mislim, sve na svetu. Dobro, ako je našim ljudima bilo teško da se nose sa slavom, sa onim zamisli kako je bilo njoj. Da, ona jadna uraz. Ili Miley Cyrus ili nemam pojma. Ali mislim da je ona najgore od svih u istoriji.
izvođača, da je ona najgore Imam prošla, osjećaj da se ona baš kroz celu, čitavu karijeru borila sa predrasudama i to, ozbiljnim. I od strane publike kao da imala je neviđene fanatike. Digni drugu koja je bolesnik bio. Ali i izvođači su je ismevali i deo publike i već sam pričala na jednom podcastu to prokletstvo kada te dožive na pravi način ili te uzdignu tek kada ti se nešto najgore na svetu desi ili kad umreš ili kada dotakneš dno. To je meni jezivo, da ja uglavnom ne kačim znači kao... Jeste. Ako ga nisam okačio dok je živ, neću ga kačim nikada, mislim, to je baš retardirano, ali dobro. Jeste. Ko su tebi uzori, osim Britney, da kažem, mislim, kad praviš muziku, kad si u studiju sa tim ljudima s kojima si... Odakle crpiš inspiraciju? Omiljeno pitanje. Koji su ti referentne trake, mislim? Da, pa zavisi mnogo, slušala sam mnogo izvođača i zapravo mnogo više žanrova nego što bi možda ljudi pomislili. Sada kada stvaramo, ponekad stvarno krećemo od nule, često ni nemamo referencu, nego na primjer, ne znam sad, pesma Tako hodam je nastala tako što sam ja poželjela da imam neku pesmu na albumu koja slavi tu ballroom Vogue kulturu i onda sam puštala Cobiju te drag queen tačke i numere koje su poprilično zapravo monotone, ali na primjer, to nam je poslužilo za inspiraciju, ali baš zavisi, ponekad bude neki žanr, ponekad bude neka baš pesma, ponekad tema, ponekad situacija, nekad ti sine prvo reč, pa onda na sve to se, to jest na to se sve ostalo lepi, baš zavisi od pesme do pesme. Ti praviš koreografije za nastupe? Imam koreografkinju sa kojom jako dugo sarađujem, Bojana Tasov, sad već Gavrilović, i mislim da mi je ona zapravo prvi neki zvanični saradnik. Tu je maltene od mojih početaka i sad smo već i ozbiljne prijateljice, ne samo saradnice, i sećam se prvi put kad sam je zvala da sarađujemo je bio 1. april. I ja totalno nesvesno nisam znala koji je datum i bukvalno sam ubeđivala nju sat vremena da nije šala. Jer zapravo prvi put kad sam poželjela da imam plesačice je bilo kada su me pozvali da budem predgrupa jednom izvođaču u Areni i sada, Bože, stao mi mozak, ona devojka Kako? Nije Zaz, nije. Ne. Imaš telefon ispred sebe, googlaj, nemoj da pričaš. Nije nešto na i, ali Bože, kakav blam. Da, to je francuskinja, ali tako. Ona... Znam i spot i sve. Da, ona je bila u Areni, mislim 2014. I trebalo da imam nastup kao predgrupa i kao ojoj, definitivno mi treba pojačanje. Do tada, naravno da sam milion puta poželjela, ali prosto konstantno balansiraš između želje i mogućnosti. I 1. aprila ja pozovem. Kako? Indila. Da, znam da mi kao Indira zvuči kao maltene da je to, ali nije to, nego Indila. Da, Indila, Bože, izvinjavam se. Kakav trenutak pogubljenosti. I ništa, Bojanu sam ja već neko vreme pratila, gledala, neverovatna plesačica koja se vidi da toliko radi na sebi. Baš se bavila jednim specifičnim plesnim žanrom, to je stilom. Uglavnom je bila fokusirana na dancehall i afrobeat, ali eto, ja sam poželjela da krenemo da radimo koreografiju i ona mi je od tada zapravo koreografkinja. Naravno, u nekom trenutku sam krenula da sarađujem i sa nekim ljudima drugim u zavisnosti od projekta i tako dalje, između ostalog i moj dečko Žiga Sotlar iz Slovenije je pre nekoliko godina takođe krenuo da radi sa mnom i onda ponekad spojim Bojanu i Žigu i to bude strava. A reci mi, zašto tek sad album? Ja se pitam, ne, pa to je miks mnogih stvari. S jedne strane, kako da kažem,
bila sam spora kada su u pitanju singlovi, između ostalog i zbog finansijskog trenutka, pogotovo i ti spotovi uvek nekako kreneš lagano, ali su mi uvek bili megalomanski, sad naravno u zavisnosti i od uzrasta, mislim sad kad pogledam ono na početku Zvezonije Pože. Ali isto tu i psihički mi je toliko bilo teško da na pravi način shvatim kako bi trebalo da izgleda kreativan rad. Neke moje nesigurnosti, strahovi su konstantno isplivavali u studiju. Taj moj prokleti perfekcionizam. S jedne strane mi je drago što ljudi sve češće pričaju o tome, s druge strane na potpuno pogrešan način to predstavljaju, jer se obično predstavlja kao vrlina, kao ona je perfekcionista, želi da sve bude savršeno, ali to je vrlo često psihički problem. Znači, ja ne mogu ništa da ne uradim. Pa mislim i postoji dijagnoza. Pa ozbiljna jedna dijagnozica i onda ja uhvatim sebe, jedna pesma se radi nekoliko meseci. Ja ne znam kako sam to uspela, ali kao uvek mislim da može bolje, ne sviđa mi se kako sam otpevala, pa da li sad trenutak za tu pesmu, da li bi trebala neka druga pesma, previše razmišljanja. Overtinkujem i zapravo mi je album pomogao mnogo da radim na tome i mislim da sam posle ovog albuma i drugi čovek i drugi izvođač, jer drugačije kada radiš na 10 pesama odjednom, drugačije kada radiš na jednoj pesmi, kada ti fokus na toj jednoj pesmi i eto, pritom brzo ti prođe vreme. Kada si od starta ubačen u tu neku centrifugu koja ne podrazumeva samo pravljanje pesama, ja kada sam kretala, mnoge stvari sam morala da shvatim sama, kako funkcionišu, da okupim prave ljude i svašta nešto i onda samim tim ti vreme proleti ovako. Godinu dana ti ovako proleti i radiš ovaj projekat, onaj projekat. Naravno da sam i neke stvari radila koje mi se nisu radile da bih mogla da isfinansiram projekat, zato što prosto nisam imala drugu opciju. I takve stvari te remete. Ti da bi se dao u kreativi, ti treba da dođeš opušten negde, a ne da budeš iz zona ljudi. Imam 3 sata jer posle imam snimanje, a onda treba da idemo vamo, da putujem. Teško je. Pa dobro, ali opet je u neku ruku to posao, mislim što... Naravno, ali eto, svašta je nešto uticalo na to da se jako uspori taj proces. Te baš smorilo oko Eurovizije, mislim, delovalo je kao da... Neću da kenjam, ali... Baš loše to sve. Pa znaš kako... Da si trebalo da pobediš, mislim, meni se više... svidalo kao pesma. Pokušala sad da si zvuči. Ne znam ako je to... Pa bio je i onaj meme kad su stavili kao tvoje lice. Nisam se oglašavala. Mislim, prvo obožavam duhovitost koja vlada na Twitteru. Stvarno ima toliko genijalnih ljudi i bilo genijalnih mimova. Jedino što mi je bilo žao što u nekom trenutku otišao u drugu krajnost i generalno pojava koja mi je najjezivija trenutno je to što ljudi svašta nešto mogu da izmontiraju i da to postane viralno, a da se to nije desilo. I na primer, tu neku moju reakciju koja se desila tokom večeri su izmontirali kao reakciju u trenutku kada je Konstrakta pobedila. I ljudi nisu svesni kao koliko to može da utiče na izvođača, jer ja narednih nekoliko meseci sam samo odgovarala na takva pitanja u smislu da li ti teško palo, da li si ovakva, da li si onakva. Dobro, generalno naravno da ti je teško palo. A ne, naravno da mi je teško palo i svi koji kažu da su se prijavili čisto da bi naravno da se svi nadaju da pobede. Najbitnije je da učestvuje. Najbitnije je da se učestvuje i vidi se koliko sam se dala, ali kao pokušavali su da naprave neki animozitet između Konstrakte i mene, pritom ona je bila jedna od retkih izvođača koje zaista znam na tom takmičenju u smislu i privatno i beskrajno se volimo i podržavamo bukvalno od Prvog glasa Srbije. To sam već nekoliko puta rekla u medijima, da sam u Prvom glasu pevala jednu pesmu Zemlje gruva i da su oni ispali najveći carevi na svetu jer su me pozvali u njihov studio kao da probamo zajedno da se upoznamo. Možete da zamislite u tom trenutku šta je za mene značilo. I tako da to iskustvo... To duše, jel ti je dalo i na PR-u to što su ljudi pravili
mimove, dramu i to sve. Dobro, da, kao dobiješ naravno mnogo više prostora sigurno medijskog jer ljudi vole takve stvari, ali mislim da mi je zapravo najviše doneo taj nastup i ta pesma, Muškarčina, jer je to bila najuspešnija sezona tog leta, nema gde nismo bili i nastupali smo vjerovatno na mestima gde nas ne bi nikada ovako zvali sa ovakvim repertoarom, ali ta pesma nas je baš probila svugde tog leta. Ne znam da li sam 2 dana vezala u Beogradu i bila sam najsrećnija na svetu jer ja suštinski najviše volim da nastupam. Mislim, naravno sam tog rada u studiju, meni su nastupi sve na svetu. Ja bi samo to radila. Neko ljudi tebe smatraju kao da bi trebala da praviš decu, pauzu, šalim se. Muziku za decu ili da ne bi trebalo da pokazuješ toliko kože u svojim spotovima ili ne znam da je bez veze to što kao koristiš svoj seksi pil, nemam pojma. Kako se boriš sa tim komentarima? Pa borim se sa svakakvim predrasudama Prvog glasa Srbije. Moram priznati da opet se vraćamo na tu priču da mislim da me ljudi dosta pogrešno doživljavaju i da sam i ja delom kriva za to, jer i moj pristup odiše tom nekom princeza, kako da kažem, energijom, kao da mi je sve lako, kao da mi je sve dato, kao da prosto ne znam. Kenjali su nešto isto da si ti preko veze u Prvom glasu isto. Da, i to je isto moja iskreno bolna tačka zbog nekako, mama mi je to uvek bila glas razuma, tata je veliki motivac, naravno i mama, ali mama je nekako jedna jaka staložena žena koja da nije bila tu, ko zna gde bi ja sada bila i ja sam na početku toliko loše podnosila sve to što me pratilo od Prvog glasa Srbije pa nadalje, između ostalog ta priča, jer kao i za žene uvek mora neko da postoji, ako nije partner, ako nije sponzor, onda je tata. Ja sam vrlo iskreno ušla u Prvi glas Srbije, ja sve sam rekla ljudima, samo što nisam JMBG izdiktirala. To si na ugovor. Da, ali kao, rekla sam da mi je mama vaspitačica, da mi je tata radio u ministarstvu, to je sad već radio, i čim ljudi čuju kao ministarstvo, oni uvek zamišljaju ambasadora, ministra, zapravo tu ima raznih nekih, da kažem, profila, da, i kao da, ja sam imala tu sreći da sam dugo živela u Rimu, ali ljudi koji imaju dodir sa ministarstvom i sa tim svetom znaju šta to znači i da to nisu vile i ne znam ja šta sve ne, ali eto, prosto obilo mi se u glavu ta moja iskrenost. Pustile su se razne neke grozne priče, između ostalog i ta, i sad da se vratim na to da mi je mama stalno govorila, pošto sam se ja stalno ždrala, ja sam kalimero u krvi, kao ali ja moram da dokažem, ona kaže, ali Saro, uvek će biti raznoraznih priča, prvo bolje da ti pričaju za oca nego za partnera ili nekog drugog, kad tad će da ispliva istina. I radeći na sebi sam pustila, mada i dan danas mi je teško, jer znam da i dan danas postoji ta priča, iako ja mislim da vrlo lako mogu da se vide neke stvari. Pamtim i nakon Prvog glasa Srbije, naravno da mediji nema zašta te ne zovu, koje sve rubrike, fotkanje i tako dalje. Između ostalog je bila neka rubrika kao Moj dom i ja sam videla bukvalno u očima novinara koji su došli u moj dom gde sam živela sa mojim roditeljima i kao, to je to. Oni su, mislim, očekivali vilu lepe Brene i pošto sam shvatila da je bespotrebno da se pravdam, evo, mislim da bukvalno prvi put kod vas pričam o tome, i pokazalo mi se zapravo vremenom da kada neke stvari pokušavaš da razjasniš, da objasniš da stvarno izgleda kao da se pravdaš i onda kao ostaviš, ali da, ali mislim da zapravo mom tati to najteže pada, jer kao to je bukvalno najpošteniji čovek na svetu. Ja ne znam koje sve primere da dam za njega, ali kao on je previše pošten čovjek. Previše pošten čovjek. Ovde gde si sada i da, mislim, ne kažem da jeste, nego i da jesi preko veze tamo kao upalo ovo gde si sada. Da, ali kao da sam preko veze, mislim da bi pobedila Prvi glas.
pobedila Tvoje lice zvuči poznato, pobedila na Beoviziji. I dobila neki keš. Nikad nisam pobedila nigde. Jesi u prvom takmičenju. Jeste, da, bravo, jedino u prvom kao, ali da sam zaista imala toliki novac koliki ljudi misle da sam imala, mislim da bi moj put bio dosta drugačiji i da... A dobro, ti vizualno imaš taj old money feel. Da, mislim, to je prelepo, kao hvala ako me tako ljudi doživljavaju, nego kao, eto, već tad na početku sam dobila onako jednu ozbiljnu lekciju koliko neke lepe stvari mogu da izgledaju pogrešno. Naprimjer, podrška mojih roditelja, koji su jadni, ono, svake subote išli u Šimanovce da me prate i naravno i svi moji prijatelji i rođaci, bože, kad se setim, ono, u kombiću, samo što nisu išli svi zajedno. I kao, obično, se očekuje da ljudi imaju predrasude prema disfunkcionalnim porodicama, gde misle kao evo ovaj je naš, mislim sad da ne koristim izraze koje bi inače ljudi koristili, a ja koja potičem iz jedne mislim vrlo funkcionalne porodice gde kao imaš ono primer ljubavi i poštenje između roditelja i stvarno podršku koju su mi i ljubav koju su mi pružali moji roditelji je nešto neprocenjivo. Ja sam se mnogo više susretala sa predrasudama nego da je obrnuto, jer odmah misle... A to je možda i ljubomora. Pa ne znam, ali mislim, verujem da ima svega i svačega, ali to isto je onaj moment kad si jedinica, pa kao sigurno je razmažena. A ako vam je mama vaspitačica, verujte mi da nemate priliku da vas baš toliko razmaze, to je u tom smislu kom ljudi misle. Verujem. A reci mi, ti dosta imaš, mislim, saradnje sa raznim sponzorima, svuda si, bukvalno imaš i taj moment gde si kao influence, mislim, dosta si kao influencer, jel tako? Kako dolazi do toga? Mislim, ne ono kao veza, nego kako si uopšte ušla u to da baš budeš svuda. Dobar revenue. Pa krenulo je nakon, ja mislim otprilike, mislim, nije odmah bilo nakon prvog glasa, mislim da je bilo nakon Tvoje lice zvuči poznato, tako neka 2013-14 godina. Tad su i generalno brendovi krenuli da se okreću sve više i više ka izvođačima, ljudima sa Instagrama i tako dalje. Možda bi mnogi pomislili da ja sad baš nešto beskrajno uživam kada se snimam, kao ja sam u nekom trenutku shvatila koliko je cool prikazati neki svoj privatniji deo ljudima, da te zapravo tada još bolje možda dožive. U mom slučaju mislim da mi jako značilo, tipa na početku, prvo par godina nisam ni imala Instagram, onda kad sam ga napravila samo sam kačila tipa ono gde nastupam, šta radim, ne znam, ono, vrlo je bilo nekako dosadno. U nekom trenutku sam se malo više otvorila i stvarno se desila ozbiljna prekretnica, ne samo za društvene mreže, nego i ovako za moju muziku. Tako da, s jedne strane sam ja odlučila malo više sebe da dam i kao umem da se i opustim i da iznesem svašta nešto, ali suštinski nije ni da to toliko volim koliko bi možda pomislili ljudi kada vide koje su sve saradnje tu, ali prosto... Da, baš imaš dosta. Jer naravno... kao prvi si izbor, kao koga ćemo, ajde Saru, kao prvo pa ćemo vidjeti. Ti si imali drugaricu, neku influencerku. Dunju, da. Dunja Jovanović. Jovanić. Da. Nemoj da je staviš dodatno na muku, pošto svi celog života mešaju. Da. I ona mi je pomogla, naravno, da shvatim zapravo... Koliko je bitno imidž. Jeste, jer u milion situacija mi se desilo i kao i u njenom društvu i van tog društva da ljudi prokomentarišu, ne znam, da su imali potpuno drugačiju sliku u meni, da sam mnogo više uštogljena, nadmena, da nisam uopšte nešto preterano duhovita. A kažu da je suprotno. Sad ne znam. Tako da definitivno da se desila ta neka ekspanzija na društvenim mrežama, ali prosto kada želiš da uložiš ozbiljno u ovaj posao, ako ti nisi tip izvođača koji radi svaki dan ili svaki drugi dan, moraš nekako i da se snađeš. Ja naravno nikad nisam prihvatila nijednu saradnju sa nekim koga ne volim, u smislu da li to neki brend koji nosim ili mažem ili mackam ili ne znam nija šta jedem. Znači voliš smoki, ili tako?
čuj, obeležio mi je život kao što verujem da je svima nama. Ali da, kao to su figure koje ozbiljno pomažu u muzičkoj industriji da iznesu neke projekte i kao to je skroz okej. Mislim, ljudi umeju to pogrešno takođe, naravno, da tumače. Ja znam da me i dugo verovatno bio glas da sam previše u tom nekom influence svetu, dok tim istim ljudima nisu krenule znaš, kao ponude, onda im nije bio problem. Onda su shvatili. Onda su i oni postali influenceri, ali kao da, zapravo sam bila meta raznih predrasuda, između ostalog i zbog toga. Kao, ali ljudi, da biste napravili spot kao što divlja, that's a lot of money. Yep. Kada bi ljudi samo znali. I, znaš, kao, nije da se bavim poslom gde ok, naravno, influenceri kada zarade taj novac i oni ulaže u te neke reelsove i raznorazne neke njihove poslove i tako dalje. Ali ti kad si izvođač, ti zapravo imaš toliko troškova ako nisi samostalan da ti sad sam pišeš i tako dalje. Moraš da platiš i pesme i spotove. Pa neko i tvoj imidž mora da bude da si kao na visokoj nozi. Kostimi se šiju, verujte mi, da je trebalo da se svi rodimo kao, kako se zove, Bože, šnajderke. Moja devojka je šnajderka. Mislim, ne kaže se šnajder, dizajner. Upsi, to je tvoja devojka. Niste mi to naglasili kad sam ušao ovde. Ulala. Strava. Ali da, zaista mnogo troškova. Meni je nekako od uvek stalo do tog vizualnog identiteta. Kao pričat ćemo kod kuće. U povratku. Da, sam se iskupila. 1, 2, 3, Bože. Da, vizualni identitet krenula sam da pričam. Da mi je od uvek bio jako važan. Ne mislim da je to ključno, ali u mom slučaju prosto odrasla sam s takve izvođače. Ja mislim da je dosta bitan taj vizualni, jer imam utisak da ima dosta artista koji su pretalentovani, ali failuju u tom nekom vizualnom, u toj prezentaciji na društvenim mrežama ili to, i da ih to možda drži od koraka da... Pa moguće. Mislim, treba da budeš snalaživ, nema šta. Daleko od toga da mislim da svako treba da bude Beyoncé i Britney Spears. Imaš i neke pevače, izvođače koji idu samo na kartu kao glasa, ali i upakuju nekako taj vizualni moment. Ali misliš da to može da prođe? Da kao samo imam glas i neću ničim da se bavim? Pa mislim imaš mnoge primere, pa na primjer u svetu Luis Capaldi ili ne znam kao... A dobro u svetu, ali mislim kod nas. Kod nas? Pa da, ja mislim da ima sad... Da nema nekih previše primjera. Ja mislim da ima primjera, sad ne bih da nabrajam, ali kao... Mislim da nije toliko ključno. Mislim kao neki veći uspeh. Da, pa ne znam. Ja mislim da i dalje najveći uspeh kod nas imaju ljudi koji ili tipa isprate dobro neki talas muzički koji je trenutno aktuelan ili koji imaju zaista mnogo dobar glas. Ili su jednostavno snalažljivi, rade na sebi kao... Si razmišljala da pokušaš opet za Euroviziju? To je mislim kako to uopšte ide, jel? Da, pa prijaviš se, mislim da su prijave tipa, to se kod nas obično održava u martu, godinu dana, to jest mislim, dokle guraš, jel si u fazonu ja želim da predstavljam Srbiju i u fazonu ići ću na koliko god treba. Ne. Pa vidiš, već sam 2 preskočila i prošle godine i ovu godinu. Ja sam veliki fan Eurovizije, beskreno me zabavlja već ne znam koliko godina od kad sam bila mala. Volela bih naravno da predstavljam ponovo svoju zemlju sama, u smislu onako kako ja mislim da bi trebalo. Mislim da jedino tada krajnji proizvod valja, nekad je ovako nekako nategnuto. Ali ne žuri mi se i ne volim da silim. Te godine sam poželjela da se prijavim jer eto kao desila se muškarčina i šalili smo se interno pošto je te godine Eurovizija bila u Italiji, a ja sam rođena u Italiji, šalili smo se kao mora da je to neki znak. Znak. Well, guess what? Pogrešan znak. Ti sad radiš sa MBM-om isto, on je isto Italijan.
producent, on ti je radio na... Matija. Matija, da. Matija ili ti Matija. Da. Da, bože, kakav Dobru car. ekipu sad imaš oko sebe, generalno ljudi koji prave hitove, realno. Da, mislim, dobra ekipa. Mislim, ekipa koja radi pesmu ne samo da bi bio hit. Mislim, znaš, kao, ja se najviše ježim od takvih ekipa koji su ono, dođi kod nas zato što mi imamo napravit ćemo ti hitčinu. A da li ti delujem kao neko koji juri hit? Jel mislim... Da, jel ti cimaju ljudi, da ti šalju ljudi kao dođi kod nas u label, bla, bla, jer kao... Verovatno neki ljudi razmišljaju, neiskorišćeni potencijal, kad bi ja njoj radio karijeru, razumeš? Da. Pa da su me zvali u drugi neki label, ne. Možda davno, Universal, ali ovako sad od nekih koji su aktuelni, ne, jer mislim da im je jasno na koliko nivoa sam povezana sa Basivitijem, koliko dugo sarađujemo i da sam generalno vrlo lojalan saradnik, jer ti ako iole malo zagrebeš i kao pogledaš moju priču, ti ćeš videti ljude koji su tu bukvalno od početka, od šminkera, frizera do producenata i tako dalje. Prosto volim da imam svoju neku malu porodicu. Da, baš ne volim da menjam saradnike, to jest. I sad kad smo radili album, naravno da su bili dobrodošli novi ljudi, nove energije, to itekako znači, ali prosto volim da imam neku svoju osnovu i da je to neka osnova u koju verujem, u koju imam poverenja, koju znam, ispred koje mogu da se opustim, jer pogotovo kada treba da snimaš pesmu, to baš ume da bude onako jedan ranjiv moment, iako ljudi ne bi mogli ni da pretpostave, ali uđeš u tu gluvu sobu i najbolji pevači se osete nesigurnim prosto kada su u gluvoj sobi. A imala si novog saradnika na albumu Mimi? Mimi, da. Kako je bila saradnja sa Mimi? Čuli smo njenu stranu. Da. Genijalno. I mislim da i za nju ljudi imaju mnogo predrasuda. Mislim da ove godine, izvini što ste prekinuo, ona baš... zasijala. Da. Napokon je dobila spotlight. Mada mislim da je od uvek je zapravo ljudi mnogo voli scene. Da, ljudi koji prate tu vrstu, sad je malo šire kao... Da, ali zapravo mislim da bi se ljudi iznenadili, jer na primjer kada sam ja svojima rekla da ću da radim pesmu sa njom, tipa prijatelj od mog tate je bio u fazonu, Mimi Mercedes, kao obožavam je. Čekaj, šta? Tako da mislim da i njena ciljna grupa mnogo šira nego što ljudi misle, definitivno da je ove godine zasijala. A saradnja sa njom, to je ono što sam krenula da kažem, jer bi očekivali da možda nije toliko odgovorna, ne znam, mislim, svašta sam nešto slušala, zapravo ta devojka je uvek bila tačna, uvek bila otvorena za sve. Da, baš neverovatan profesionalac i na toliko divan način se prepustila i mojim ljudima, jer smo imali neka razna snimanja, gostovanja i tako dalje, da ja uvek pitam, jel hoćeš kao moja ekipa lupam sad da te sređuje ili to onako da. I baš toliko nekih lepih uspomena. Ti si njoj kao poslala neki avion po nju za Amidži, mislim to je bila neka fora ili... Kaže, napokon me tretiraju onako kako treba. Ne pa, last minute se nešto planirao taj Amidži i ja kao pišem Mimi, molim te mi reci da si tu i ona kao ne, ja sam i dalje u Crnoj Gori. I ja kao, okej, ja ne mogu da radim Amidžića bez tebe, da li si za to da bukvalno ti uzmemo kartu da dođeš tog dana i da se vratiš sutradan, samo da to odradimo i ona kao, ma da li me zezaš? Kao, da, spremna sam na sve, samo da bi te imala tu. I super je to prošlo, stvarno, mnogo mi je značilo zapravo njeno prisustvo te večeri. A čudi me da nema spot za tu pesmu. Biće. Sprema Već je snimljen. Bili smo, krajem oktobra bio moj rođendan, nedelju dana pre toga smo snimili 2 spota. Znači, ponedeljak je bio rezervisan za Tako hodam, petak je bio rezervisan za Sandru Meničenko, to nisam želela previše unapred da najavim, ali da, stiže i taj spot i mislim da će se ljudi oduševiti. Pogotovo i što gostuje moj pas, da, koji je i na pozadini mog telefona, nego sad samo sam ga sklonila. Znam ga u stvari, ja. Dolazili si dole u kafić sa njim? Da, Nora, sa njom. Da, sa njom. Molim te, Nora je ozbiljna. Ona ima ozbiljne ugovore, a ne ja.
To on isto influencer, a? Da, ozbiljan. Nice. Ozbiljan influencer. I imala i svoj debi glumački, u stvari nije, lažem, već smo svašta nešto snimale zajedno, ali u ovom spotu otvara jedan kadar i mislim da će se ljudi obradovati. Ti si imala incident sa njom, taksi, izbacivanje, snimanje, vidiš kako se neke stvari prošire za koje baš ne očekuješ. Da, pa recimo da sam mnogo radila na svojoj prirodi koja je ranije bila jako temperamentna i impulsivna, pogotovo kada su neke stvari na koje sam osetljiva. I stvarno sam toliko radila na sebi da sam sad malo otišla u drugu krajnost, da sam zen, da ne znam šta treba da se desi i privatno i poslovno, da bi se ja sada kao, da bi sad odreagovala, uspaničila si slično. Međutim, Nora, ne znam, mislim, svi koji imaju psa znaju... Ili mačku. Ili mačku, da, bilo kog ljubimca, znaju kakva je to ljubav i beskonačna, beskrajna, bezuslovna i onda prosto kada neko odreaguje na nju na nekulturan ili bezvezan način, da se vratim sad na taj primer, generalno mi najčešće kao krećemo od kuće zajedno, pa onda ta ekipa taksista koja je oko tog kraja znaju već. Kada kažem svoju ulicu i broj, oni znaju da će doći po mene i Noru. Ja uvek naglasim, jer znam da neki ljudi, da li stvarno o ovome pričam? Znam da neki ljudi ne voze ljubimce, ali ja kao uvek redovno naglasim i onda naravno da je došao i taj dan kada nas je primio neko nov koji je bio jako nervozan tog dana i krenuo je da urla na nas, jer ja nisam krenula da kažem dobar dan. Ja kao tog dana opet vesela, kao što bi rekao Ivan Ivanović, nasmejana i ulazim. Nisam ni krenula da završim, to jest nisam ni uspela da završim. To kuće, to džukelo u krilo, da ne bi... Ja bukvalno sa Norom, koja pritom ima 5 kilograma, fazonu sam, gospodine, polako, pritom toliko sam radila sa njom, dresiran je pas koji tipa kada uđe u kola prvo uskoči i sedne dole, znači nikad ne skače gore. I kao, ako ljudi mogu sa prljavim nogama da sede tu, nije valjda problem i pas. Mada, znam da ima i svakakvih vlasnika i ljubimaca koji nisu dresirani, koji prave haos u takvom prevozu, kao pristup je baš bio bezvezan. Da, ako se već napisala kao što si prihvatila. Da, i onda se glavni okršaj desio u trenutku kad je on pozvao centralu i hvala Bogu da sam ja snimala, jer on krenuo da laže centralu kako sam ja tipa luda i kako je moj pas lud i kako skače, a Nora jadna koja itekako osjeća energiju tog trenutka, koja se ovako sklupčala, ona se nije mrdnula, i kao skače ovdje, pravi haos, Da, kao vrata. I, a ja sve vreme, pošto sam tada naručivala preko Twittera uvek vožnju, ja bukvalno pošaljem, nisam ni znala da to može, snimak da vide da je potpuno miran pas i eto, desio se haos, obožavam što tipa me češće pitaju za tu priču nego za bilo šta drugo. Kao za, ajde če video se. Da, to je baš... Što bi rekao da si Ingrica, se ovo stvarno ovako čuje? Ovako se čuje. Šta misliš ti o tom celom talasu? To je neka totalno nova energija kod nas koja se pojavila. Mnogo mi je smiješno zato što išla sam da gledam live Vojaža i Nućija. Vojaža znam baš dugo. I onda su me pozvali na njihov prvi solistički nastup u Beogradu i baš je bilo dosta gostiju, između ostalog i Desingerica. I na kraju, mislim, smijem se zato što pogrešno će možda zvučati, ali kao završava se nastup i ovako gledam drugarici i kažem, jel će zvučati čudno ako je ovo upravo što sam gledala zapravo pomalo hot? Mislim, kao sve kao vrlo onako prljavo, ali ima u svemu tome ima energiju, definitivno šarm, definitivno energiju. Da. Mislim da su ljudi bili željni nekoga sa energijom, jer kao ima mnogo izvođača sa dobrim pesmama, ali nije da se baš mogu da se pohvale sa energijom. A dobro, naravno, uvek kada koketiraš sa određenim rečima, tekstovima i tako dalje, da prosto je to ljudima zanimljivo kao hihi, znaš, kao, rekao je kao i među mlađima, ali i među starijima. Samo što ja uvek kažem, obožavam kada ljudi uzme da krive kao
muzičku scenu. I uvek kažem, ljudi, znači, nije da najčešće muzička scena utiče na društvo. Društvo je to koje utiče na muzičku scenu. Dakle, ljudi pričaju o onome što se dešava. I roditelj... to zabranjivanje izvođača, to je katastrofa. To mi je bilo presmešno, pogotovo što se u svemu tome jadna breskvica naša, koja niće veze. Samo se rimovala sa nečim. Cicala, picala, breskvica i kao, šta je ona jadno uradila? Bukvalno ništa. Tako da ne znam šta bih rekla, mislim, budimo realni, šta smo mi sve slušali pa smo evo ovde gde smo sada. Ja sam odrastao uz NWA pa nisam išao ulicom i ubijao policajce. Da. Mislim da tu zapravo ključnu ulogu igraju roditelji, naravno i društvo, prosto i naravno i osoba sama, kako će nešto da filtrira, kako neće. Mislim, najčešće ta muzika nailazi na osude. Nikad nisam čuo kao ja gledaju ove serije kao propastiše omladinu ili gledaju filmove. Pa ne znam, Južni vetar, ja mislim da su kenjali za Južni vetar. Ja nemam pojma, ali uglavnom je kao muzika. Tako je uništava decu. Jeste, izvođači. I on ili ona, znači uvek imaju nekog, bio je Rasta koji je uništio generaciju, pa Džala i Buba, sad je, mislim, jeste, ali zapravo ja mislim da kada bismo se vratili vreme naših roditelja ili čak naših baki i deki, uvek su bili neki izvođači koji su bili kontraverzni, u tom trenutku strašno suđivani. Počeš i ja sad ne znam, prvi primjer koji mi pada na pamet jer ja mnogo volim je Madonna. Ona je bila kao antihrist do ne znam koliko, a kao mi sve ovo što sada radimo zahvaljujući njoj, jer kao imamo slobodu kako ne bismo verovatno nikad imali da nisu bili takvi izvođači, a i tipa tada je rock and roll kao s jedne strane bio ultra popularan, s druge strane su se ljudi zgrožavali zbog tog pristupa i kao načina života i svega. Da, rockstar. Da. Malo pre si komentarisala da ti je bilo skupo raditi pesme, muziku. Realno pop deluje kao težak žanr da ti zapravo uđeš u njega od nule. Recimo kao neki ženski izvođač sad hoće da bude pop zvezda. Kako, gde... Ovdje kod nas nema sad neki label koji gaji to, nego možda generacija Z, ali to nije nešto... Taj tip popa, lupa Marijana Grande fazon popa, nego je više neka druga strana. Da. Pa kao što rekoh, meni je bilo jako teško da se snađem tada na početku, jer nije sve baš bilo tako pristupačno u smislu da vidiš gde šta, kako bi trebalo i nije postojala produkcija koja će ti pomoći da napraviš ceo paket, nego se bukvalno snalaziš, znaš, Ali gde sad idu mlade devojke koje hoće? Ja mislim da ljudi zapravo imaju i za te stvari predrasude, misle da ako neko radi određeni žanar ili određene pesme, da neće umeti tebi da pomogne zapravo za tvoj stil, a zapravo kada je neko dobar producent, on će naći... Pa evo Cobi je primjer. Radio je sa Draganim Mirković, brate, i radio je najtvrđim reperima. Nemam pojma, ko su kod nas šta pop, Tam, možda? Tam, Iva Lorenz. Da. Mislim, mnogo. Dobro, Tam možda ne, ali Iva isto neka, ne znam, industrijska la ili je li to ona isto nešto pobedila i bila nekim takmičenjima nešto? Ili sam se ja istripovao? Pa ja se ne sjećam iskreno da je bila u takmičenju. Znam da neko je vreme živjela u Berlinu, ne znam da li je tamo, mislim da je tamo studirala nešto u vezi sa muzikom, sada ne grešim koja škola i šta tačno, koji smer. Možda je bilo u žiriju negde, pa se ja samo istripovao. Iva... Možda. Mislim, i neki brendovi povremeno prave neka muzička takmičenja, pa možda je ono... Jer je imalo sa Jason Derulom. Jeste, to je. To je bio neki Coca-Cola. Tuborg ili Coca-Cola, mislim da Tuborg već godinama organizuje... Tuborg je bilo David Guetta i DeVito. Da. I to sam radila. Ne znam koje godine, 2000... Da sam tad prvi put radila sa Sky Viklerom. Žao mi je što tu pesmu su ljudi nekako previše doživjeli kao Tuborg pesmu, pa nikad nije zaživjela, baš je bila slatka. Crvena boja neba, sunce reče doviđenja. On je isto dosta talentovan, ali nekako je previše
reći ću opušten. Kao ne znam zašto pričaš to kada u trenutku kad je trebalo da radimo nije imao telefone, pošto je do tada mislim imamo 2 telefona, pa smo morali da komuniciramo preko Messengera. Wow. Da. Na laptopu, na kompu. Dogovoriš se i ideš tamo direktno, nema dopisivanja. Baš je ono pretalentovan i zapravo radili smo još jednu pesmu zajedno, pesmu Lava, sa kojom sam radila, to jest koju je radio i moj Meta. Vidim da sada dosta radi sa Reljom i Nikolijom, to je da je zapravo krenuo da sarađuje sa mnogim izvođačima i to je jedan od meni najdražih prijatelja iz ovog sveta. Momak koji je došao iz Kragujevca i krenuo sam od nule i pamtim, on mi je na primjer poslao nekoliko bitova koja je to razmisli. Mislim da je u tom trenutku već radio uveliko sa Sky Viklerom i ja sam se oduševila. Znam da mnogi ljudi vole tu, mislim kada pričamo o mojoj publici, da mnogo ljudi voli tu pesmu iako je solidno onako alternativna da kažem, ali baš kao ponekad je izbacim iz repertoara, proceni da kao možda tu neće baš da bude pogodak i onda mi kao stižu poruke kao zašto nije bila Lava. A jel nastupaš sa bendom ponekad ili DJ, plesačice samo? Da, pa retko kad ako postoji neki baš veliki događaj ili neka proslava, naravno da znam mnogo divnih muzičara koji će ili ad hoc da se spreme ili imaš neki koji su već uigrani. Proslava, misliš na privatno? Pa da, neko privatno dešavanje, da li za neku agenciju. Ima zaista, pogotovo pred kraj godine, svakakvih nekih događaja. I da, i to je to. Uglavnom su DJ i plesačice. Ljudi dosta kenjaju da nastupaš po bigu dosta i to, jel imaš neki... Ispratila sam te fore. Drago mi je da mi je neko napokon pitao to. Jel imaš neke ugovore sa bigom ili... Ne znam odakle bih krenula. Jedva sam čekala da me neko to pita. Evo, publiko, vidim da se i publika aktivirala. Pa znaš kako? Na početku moje muzičke priče sam dosta nastupala po tržnim centrima i kao, to je skroz normalno čak i u svetu, ima neki snimak koji dan danas viralan Lady Gagi koja tipa radi ima nastup ispred Ikee, prosto naravno da ja ne mogu da počnem da radim i da odmah punim arene i da organizujem dom omladine, dom sindikata i tako dalje. I međutim, ne znam zbog čega, mislim da pogotovo je Twitter zajednica u nekom trenutku otišao u drugu krajnost u smislu da se konstantno šale na taj račun. Ja nikad nisam htela da se oglašavam po tom pitanju, je kao s jedne strane je i meni bilo smešno, dok se nije prešla neka granica, prosto malo je postalo degutantno jer ponekad bukvalno se šale dok da prave postere, najave i onda se ponekad proširi i stvarno se misli da se to zaista dešava. Ali kao, a to si bio ti. Smeje se jako sumnjivo. Ali da, ne, prestrašno. I baš u nekom trenutku otišao u drugu krajnost i kao naravno da od toga da i meni bilo smešno, da mi je prestalo da mi bude smešno, jer kao opet postoji mali taj moment nepravde jer mnogi izvođači rade tržne centre i dan danas. Zato što je to easy money, u smislu ti nastupaš u neko normalno vreme, nije da sad tu postoji ti kada radiš neke klubove, tu su ponekad i problemi oko para i oko organizacije i oko svega i imaš bukvalno kao i Željka Joksimovića i Natašu Bekvalac i mnoge primere bih sada mogla da dam koji i dan danas rade, kao to je pošten posao. Ja opet nisam htjela da se osvrćem na to i da sad ja se tu raspisujem po društvenim mrežama, da opet ne bi ispalo kao da se pravdam, ali sad kad već imam prilike da prokomentarišem to, moram iskreno da kažem nešto, da kada su te priče, te šale krenule pre nekoliko godina,
ja sam se toliko iskompleksirala da sam ja bukvalno krenula da odbijam neke poslove, da ja ne bih ispala sada kao neka neozbiljna muzičarka koja nastupa po tržnim centrima. Misliš da to, izvini što te prekidam, da može to da utiče na kao karijeru? Pa rekla bih po drugim karijerama da ne, jer kao ja, iako sam te iste godine možda radila i Music Week i ne znam ni ja koje sve trgove i klubove, opet ne znam zbog čega su se ljudi baš lepili kada sam ja u pitanju i ako se jednom uradi kao, evo je ova Sara, tržni centar, Više big fashion je, mislim. Da, moguće, da. Iako kažem da je to potpuno normalna stvar i potpuno pošten posao. Međutim, da, naravno da neke stvari i neke šale umeju da stvori neku vrstu nesigurnosti kod izvođača. Ja sam krenula to da izbegavam. Zapravo ja već ne znam koliko godina nisam radila tržni centar i onda sam pomislila zašto bi ja da gubim poslove i pare koje mogu da uložim dalje. Tako da ako bude došao ponovo neki poziv, mada koliko smo ih dugo odbijali, mislim da ih neće biti neko vreme, apsolutno ću prihvatiti jer kao pošten je posao, ne radim ništa loše, nego jednostavno meni je uzeto za zlo, ne znam zbog čega, jer ponavljam, toliko ljudi nastupa i to mnogo ozbiljnijih muzičara u smislu koji su mnogo duže na sceni, koji možda po nečijim kriterijumima imaju ozbiljniji žanar i pristup. Da, ovde neko ljudi možda misle kao kad nemaš više gde, neće niko te zove, evo u tržni centar će sigurno kao imaš sigurnu publiku, džabe je tu, ne znam. Kakva je generalno publika u tržnim centrima? Mislim, mladi, ali jel... Zavisi i ko nastupa. Mislim, kao, naravno da ako je neki mlađi izvođač, da će tu najvatreniji biti deca, ali, mislim, ja pamtim da sam jednom radila Suboticu sa Željkom Joksimovićem i prošto je tu bilo mnogo ljudi, kao da je bio trg, pošto je bilo na otvorenom, ali bilo je miks, i mlađe generacije i stare generacije. Tako da ne znam šta bih vam rekla. Jer ne znam kako zamišljam, to su uglavnom nastupe koji su napolju, to je isto kao cela bina ili je to negde unutra? To je ozbiljna bina. Ti imaš super i tehniku i organizaciju, da, bukvalno, mislim, neki se iscimaju, bude i bolje od Snickerville u smislu veće, jer tu kao treba da primiš i bend i muzičare i tako dalje. Tako da ne znam šta bih rekla. Kad si to objasnila, u glavi mi je, kad ste pomenuli, kao u glavi mi je stojiš u sred tržnog centra i okolo 1000 ljudi. Da, sad kad si objasnila, to delo je sasvim drugačije, razumeš? Pa možda je zbog toga kao nekim ljudima bilo... Da, pa ne znam, a i opet ta Twitter, mislim, to ako uđeš, Twitter je baš toksična, brate, platforma. Ti baš voliš Twitter nešto? Možda bi trebalo da ga samo log out, brate. Da, pa ja sam ga baš davno napravila, još kada sam tipa opsedala i pisala tipa Jessie J, koja mi nekom trenutku bila muzički heroj. Bukvalno kao odgovori mi 1, odgovori mi 2, odgovori mi 3, mislim, kao da ja vodim i ona vodi evidenciju koliko je pišem. Bizarno. U svakom slučaju, da, volim da uđem na Twitter, mislim da, ima i naravno negativne energije kao na svakoj društvenoj mreži, ali ima i genijalnih ljudi i mnogo dobrih fora i zapravo i ta društvena mreža mi pomaže da ostanem poprilično dobro informisana, maltene u vezi sa svim. Jer ne znam, nije da nešto sad mnogo čitam portale, ali preko Twittera bukvalno sve moguće saznam i u vezi sa, ne samo u vezi sa muzikom, nego svim mogućim situacijama u zemlji i van zemlje, baš sve i svašta. A kako si sa TikTokom i to? Kad subjektivni osjećaj kad događa neki TikTok u zonu, to baba, kao uspela si da se snađeš. Ali mislim da moraš sad, danas je baš bitno da imaš te TikTok. I s obzirom da kao ples ti nije strana stvar. Da, dobro, samo što je tamo... Ali mislim da se razlikuje, da. A dobro, napravi ti neku tu koreografiju. Da, definitivno da su malo drugačije koreografije uglavnom tamo. Mislim, ima i kao ozbiljnih plesača, naravno. Navikavam se. Treba mi malo vremena da se naviknem na novu društvenu mrežu. Mislim, pamti mi, za Instagram je trebalo ne znam koliko
vremena, svesna sam moći te društvene mreže, jer kao ljudi sve više tizere tamo puštaju. Jeste, da. A dosta ljudi je blow-upovala prvo sa TikTokom, pa tek onda je kao muzičku karijeru napravila. Da, i znam da je, na primjer, i za Sandru Meničenko mnogo pomogao TikTok, jer smo mi u nekom trenutku okačile neki zajednički TikTok i kao 1.000.000 pregleda je kao what? Baš nenormalno može da se proširi priča tamo, tako da pokušavam da se upoznam sa tim. A misliš da ljudi znaju ko je uopšte Sandra? Pa neki ne, mislim da ne. Mislim da većina nema pojma. Da, nove generacije verovatno ne znaju i verujem da su dosta googlali. Kako ste vi uopšte došli da baš to bude? Pa, pogodi. Šta sobi? Naravno. Zapravo krenula je priča, ne mogu da se setim koliko smo već pesama imali i sad već kao tražiš temu, tražiš, ne znam, bukvalno ispitujemo jedne druge kao o nekim pričama, situacijama, interesovanjima. I onda smo krenuli da pričamo o Netflixu i šta ko gleda na Netflixu i onda sam se ja dotakla, by the way, početak ove priče neće imati veze sa krajem, sa Sandrom Meničenkom i to je zapravo najsmešniji deo. Dakle, krenulo je od toga kako ja obožavam da gledam krimiće i te dokumentarce jezive koje apsolutno niko ne bi trebalo da gleda, ali ja kao ja pred spavanje obožavam. Da, ali ja baš ozbiljno pristupam, pravim psihološku analizu svih ljudi uključenih i kao što je jezivija priča to bolje, jer kao wow i ovo postoji, okej. I onda je Cobi prvo krenuo da priča o tome kao jel postoji neka opasna žena koja je kod nas kao imala neki slučaj, nešto, neka zajebana, ozbiljna žena i to. Međutim, skontali smo da nije da na našim prostorima ima sad neko ko je toliko epik. Mislim da Amerika vodi po pitanju tih nekih malo bizarnijih priča i onda tako kao žena, moćna žena, neko nam treba bla bla bla. Ne znam kako došli smo do Sandre Meničenko i kao mora da se desi ova pesma. Dobro i prošlo. Da, i onda smo pozvali Mimi, to jest mislim da se prvi Cobi setio, iako sam ja već izrazila želju da sarađujem sa njom, on je taj koji se setio da je pozove, pitao je da li bi želela i ona je bilo odmah pozove. Da, i eto, the rest is history. Još jedan fun fact u vezi sa tom pesmom jeste da, iako sam to već zapravo mnogo puta rekla, ali možda naši današnji slušalci nisu to čuli, da mi tokom tog procesa smo tek saznale, Mimi i ja, da smo išli u istu gimnaziju. Uopšte nismo znali do tog trenutka, znači ista generacija. I zapravo ja sam posle povezala ko je ona bila. U smislu, bila Milana neki... Bila je Milana sa kratkom kosom, ali baš kao kratkom na keca. I kao, to si bila ti, ona kao, da, moja faza, Amber faza. I onda sam skontala, bila je vrlo ekscentrična, vrlo, vrlo cool zapravo. Kad god je prošla sam bila ona kakva carica. Ja sam bila potpuno nebitna, basic u gimnaziji i eto nisu nam se putevi ukrstili do ovog trenutka. Ok, cool. Ali imaš ti nešto da najaviš, da kažeš, da dodaš? Ovo krajem januara izlazi, tako da... Ulala! Ima vremena. Da smo živi zdravi. Da. Pa ništa, još neko vreme ćemo biti, valjda ćemo biti živi zdravi. Dečko je pokupio neki španski. Jedno čekam i ja da pokupim Elem, da, mislim da ćemo još neko vreme biti fokusirani na album. Znam da je sada scena malo više okrenuta ka tom nekom fazonu da kada izbaciš album trebalo bi odmah spotove za sve, ali ja stvarno ne znam koji budžet bi trebalo da imam da bi ispratila sve svoje ideje za svaku pesmu. I dalje sam nekako taj lik koji voli taj marketing 2000-ih, 90-ih da izađe prvo album i onda svaka pesma dobije novi život kroz spot. Ja sam pokušala tako da izguram svoj album ovog puta, vidjet ćemo da li radi i dalje ili ne. Prvo je izašao u glavi, zatim tako hodam, Sandra Meničenko, definitivno bih voljela još nekoliko spotova i onda naravno da se bacamo na novi album i to pod hitno. Aha, znači planiraš odmah da...
Da, iskreno. Nećeš sad da praviš pauze. Kao još 10 godina. 10 godina ne, mislim do da stvarno sledećeg. drugi album u 40. godinama ne bi smelo da dozvolim i jedva čekam, već sam uzbuđena i pomalo i uplašena jer kao ajde na prvom albumu predstaviš se, ni ne paziš zapravo toliko kao, mi smo uspeli da napravimo nesvesno neki koncept i neku poveznicu, zapravo nije da smo toliko puno pazili, ali kao već drugi, šta ti imaš još da kažeš, devojko? Da. I šta ćeš to novo da doneseš, ne mislim samo na muzičku scenu, nego kao za za tvoju muzičku priču, tako da biće veselo, jedva čekam. Kad si pomenula spotove, sam se zaboravio, onaj spot za Divlja je malo drugačiji od ovih ostalih, kao ima tu malo pa ne se gleda spot, ono, sad kažem malo. To malo, to kao, kako je došlo do toga, to se baš nije očekivalo. Pa ne znam, mislim da nisam očekivao. Je to tvoja ideja? Kao, i u prvom glasu sam se dobro snašla kad sam pevala SNM od Rijane. Pa jeste, realno. Imaš ti taj moment, znači. Ja. Iza scene sam stvarno jako stidljiva i žao mi je što neki ljudi govore da su introvertni ako nisu iza scene. Ja stvarno jesam. Znači nemam taj pristup. Ljudi bi očekivali zapravo da kada me upoznaju da imam već spreman bič u ruci. Pa je li imaš spreman bič u nekoj sobi crvenoj tamo? Čeka me tamo gde treba. Ali da, uvek sam ja volala da koketiram i naravno da je seksipilnost koja je postojala sa 18 se definitivno razlikuje sa seksipilnošću koja je sa 30. Naravno da su se neke stvari promenile, da su se neke granice pomerile, ali ja sam sve vreme radila ono u čemu je meni prijatno. A by the way, bile su i neke scene koje su izbačene iz Divlje. Samo ću vam to reći. Tako da, Kukla je genijalna devojka koja stoji iza tog spota, moja omiljena rediteljka sa kojom sam više puta radila. Ona je imala baš dobre ideje, uvek ima genijalne reference, ali neke stvari smo stvarno morali da izbacimo. Taj spot se snimao 2 dana, ne znam nija koliko sati, stvarno mnogo ljudi, mnogo truda, rada i ne znam, ja nisam osjetila da sam sad izašla ne znam koliko iz zone komfora, kao sve vreme je to prisutno, možda je to definitivno bio najveći zaloga, jer mislim da je ljudima jasno da prosto volim da izrazim sebe i na taj način, nije kao da sam bila sve vreme, svih ovih 10 godina. Istina, no. Pa dobro, da, možda, jeste, zapravo. Sumnjičamo mu je kao, dobro, ajde. Ne, nego realno je od ovih ostalih spotova kad se pojavio bio je malo kao šokić. Da, dobro, da. Možda sam se malo više prepustila toj nekoj mračniji. Ne kažem da je loše. Da, ma jasno, definitivno je mračniji, malo možda, mislim ne morbidniji. Meni je zapravo i gotivniji nego Da. Dobro. Alright. To je to, hvala što si došla. Lepo smo se ispričali. Jesmo. Nadam hvala se vam da puno. će ti biti dobro u karijeri. Sve najbolje želim. Hvala i da taj album što pre odradiš kako treba. Da se ne držimo za 10 godina, nego malo ranije. Tako je. Hvala vam puno. Hvala što ste gledali ljudi. Ćao. Bye. Ej.